Poštovani slušaoci kanala Put uspeha. Celu knjigu možete slušati kao član našeg YouTube kanala klikom na opciju Join ili kao član naše zajednice na Patreon. Kao član bilo koje od dve pomenute opcije imate pristup i svim ostalim do sada i u buduće snimljenim audio knjigama. Sve detalje o učlanjenju imate u opisu ovog videa. Hvala vam. Srećniji od Boga. Neil Donald Walsh. Prvo poglavlje. Sada prisustvujete jednom izuzetnom mehanizmu. Život bi trebalo da bude srećan. Da li verujete u to? To je istina. Znam da to ne izgleda tako kad se osvrnete oko sebe, ali to jeste istina. Život bi trebalo da bude srećan. Vi bi trebalo da budete srećni. A ako jeste srećni, trebalo bi da budete još srećniji. Čak i ako ste veoma srećni, možete da budete još srećniji. Koliko srećni? Koliko srećni možete da budete? Pa možete da budete srećniji od Boga. Jednom sam čuo jednu gospođu kako opisuje gospodina koji je bio veoma bogat. Rekla je, on ima više novca od Boga. Eto. I ja to kažem na taj način. Koristim ovo kao najviši mogući superlativ. Također, ja ove reči shvatam doslovno. Zaista mislim ono što te reči govore. A to nas dovodi do velikog broja pitanja. Da li to znači da Bog doživljava tu stvar koju mi nazivamo sreća? Da. Da li to znači da Bog može da bude nesrećan? Ne. A ako mi možemo da budemo srećni od Boga, da li to znači da smo odvojeni od Boga? Ne. A onda, kako je to moguće? Pa, postoji jedna formula uz pomoć koje možete da budete srećni od Boga. Svi mistici su to znali. Većina učitelja mističke mudrosti je to znala. Neki današnji duhovni glasnici to znaju. Ali to je postalo posle mnogo stotina godina neka vrsta misteriozne formule. Zato što se o tome ne govori mnogo. Zaista se ne govori mnogo. Zašto? To je jednostavno. Veoma malo onih kojima su duhovni učitelji i glasnici mogli da to kažu, bilo je u stanju da poveruje u ono za što se tvrdi da ta misteriozna formula može da proizvede. A kada govorite o stvarima u koje niko ne veruje, možete da postanete veoma nepopularni. I zato čak i danas, u periodu koji bi trebalo da bude vreme intelektualnog i duhovnog prosvetljenja, nema mnogo učitelja i duhovnih glasnika koji otkrivaju ovu formulu, čak i onda kada je znaju. Ili ako i govore o njoj, govore samo o jednoj njenoj polovini. Većina od njih zadržava drugu polovinu za sebe, a to je onaj deo formule koja oduzima dah. Ali oni to čuvaju kao tajnu. Ono o čemu ovdje govorimo je neverovatna istina, ali vama je poznata samo polovina te istine. Koja je korist od istine ako ona nije u potpunosti otkrivena? Nema je, naravno. U stvari, kad se zna samo polovina istine, to može da bude štetno. Može da bude čak i opasno. Iz toga, mi ćemo ovdje govoriti istinu, celu istinu i ništa osim istine. Počet ćemo od toga zašto vi slušate ovu knjigu, a kada budemo s tim završili, opisat ćemo jedan izuzetan mehanizam. U redu? Dobro, evo počinjemo. Zapitajte se zašto ste uopšte uzeli ovu knjigu. Nije važno, ja ću vam reći. Vi ste uzeli ovu knjigu impulsivno. A odakle je taj impuls došao? Iz vas. Došao je iz vas. Zašto? Zašto se taj impuls stvorio u vama? Šta je dovelo do toga da se to desi? Iz kog dela vas je on došao? Odgovori na ova pitanja zauzimaju većinu ove knjige i oni su prilično uzbudljivi. Ipak, za sada hajde da pređemo na jedno još veće pitanje. Kako se desilo da se ova knjiga jednostavno ovdje nalazi? Ovdje, gdje ste vi upravo sada?
tako da vi uopšte možete i da je vidite, a kamoli da imate impuls da počnete da je slušate. Ah, da, to je ključno pitanje. Kad biste znali odgovor na to pitanje, mogli biste da promenite ceo svoj život. Evo odgovora na to pitanje. Spremite se da promenite ceo svoj život. Desilo se da ova knjiga bude upravo ovde i upravo sada zato što ste vi doveli do toga da ona bude tu. Dobro, slušajte me. Mi ćemo sada istražiti mnoge stvari koje zahtevaju da mi verujete, tako da ćete morati da ostanete sa mnom. Da li se sećate da sam vam rekao da je razlog zbog kojeg danas nijedan duhovni glasnik ne govori otvoreno o ovome taj što toliko malo ljudi može u to da poveruje? To znači da vi treba da se zapitate da li sada želite da nastavite dalje. Da li želite da budete među njima? Ili želite da iskoračite izvan granica? Da li želite da zaista odete dalje i upustite se u istraživanje? Da zađete izvan granica svojih sadašnjih ideja i konstrukcija? Ako želite, nastavite da slušate ovu knjigu. Vi ste doveli do toga da ova knjiga bude ovde, upravo ovde i upravo sada. Možda ne izgleda da ste vi to učinili, ali jeste. Kako? Uz pomoć kvantne fizike. Ljudi često koriste kvantnu fiziku, a da to i ne znaju. Odnosno, oni nisu svesni toga. Kvantna fizika, shvatite ovo kao nauka ako vam tako odgovara, kaže da posmatrač utiče na sve ono što posmatra. Ako je ovo istina, a jeste, onda ste vi odigrali ulogu u svemu što se sada dešava onako kako se dešava. Jedino je pitanje da li ste vi to uradili svesno ili nesvesno, znajući ili ne znajući, voljno ili nevoljno. Ali vi ste to učinili, uveravam vas. Vi ste privukli ovu knjigu sebi i vi ste doveli do toga da budete svesni nje i vi je sada slušate. I to sve iz svoje duboke želje da budete srećniji. Ova knjiga je pronašla svoj put od moje tastature do moje izdavačke kuće, pa do vašeg prodavca knjiga i onda do vaših ruku na način koji nema nikakve veze sa slučajnošću ili koincidencijom. Ništa od toga se nije desilo slučajno. I zato budite srećni. Upravo ste prisustvovali najizuzetnijem mehanizmu u univerzumu. Upravo ste prisustvovali mehanizmu manifestacije. Reći ću ovo na drugi način. Upravo ste prisustvovali Bogu na delu. A ako vas to ne učini srećnim, ništa neće. Drugo poglavlje. Neverovatna istina koja će zapanjiti svet. Kada budemo završili, imat ćete mnogo ključeva koji će vam pomoći da učinite sebe srećnijim. Govorit ćemo o određenim koracima koje možete da preduzmete da biste uneli mir u svoj um, uneli ljubav u svoje srce i radost u svoju dušu i učinili da oni tamo ostanu. Ipak, makoliko da su ti koraci intrigantni, mi nećemo još uvek govoriti o njima. Mnogo ćete ih bolje shvatiti i samim tim će biti mnogo moćniji kao oruđa, ako se o njima bude govorilo u širem kontekstu. Izvan tog konteksta, ti koraci mogu da se čine kao još jedan od toliko mnogo saveta za bolji život, a ovo bi moglo da izgleda kao još jedna od knjiga iz samopomoći. Ona sasvim sigurno to nije. Ova knjiga nudi potpuno objašnjenje toga kako život funkcioniše. Ona može da pretvori običan život u izuzetno iskustvo. Kada budete čuli to objašnjenje, koraci o kojima ću govoriti dobit će svoje puno značenje. Zbog toga ću vam najpre govoriti o procesu lične kreacije, o velikim životnim principima i o neizgovorenoj istini. 60. godina postala je jedna nalepnica za automobile koja je bila veoma popularna. Na njoj se nalazilo pitanje, da li je Bog mrtav? Zamisao u pozadini ovog pitanja bila je da je čovečanstvo toliko mnogo i toliko brzo evoluiralo da smo učinili Boga nevažnim. Ova ideja je posljednjih godina osnažena s pojavom učenja o onome što je nazvano zakon privlačenja,
a to je sposobnost da se svesno kreira sopstvena realnost uz korišćenje ničeg više sem pozitivnog razmišljenja i fokusirane namere. Naravno, ja znam da Bog nije mrtav. Većina ljudi se slaže sa mnom. Istraživanja su pokazala da najveći procenat ljudi u svakoj naciji i u svakoj kulturi veruje u postojanje sile veće od sebe. A ipak, ako bismo mi ljudi mogli da dobijemo i steknemo sve što želimo u životu, koristeći sopstvenu moć, od koje bi onda koristi bila moć koja je veća od nje? Koja bi bila njena funkcija? Koja bi bila njena svrha? Neverovatan zaključak do kojeg mnogo ljudi dolazi, i to pogotovo s obzirom na učenje o brzoj traci autoputa ka sreći, koje podučava danas u nekim krugovima, jeste taj da nam Bog više nije potreban. Sada ću reći nešto što će vas, ako verujete u Boga, učiniti veoma srećnim. Ali ne odmah. Kad to budem rekao, možda će mnogi od vas poželjeti da zatvore ovu knjigu. Nemojte to da učinite zato što ćete tako propustiti onaj deo koji će vam se jako dopasti. A ako uopšte ne verujete u Boga, otkrićete da je ono što ću sljedeće reći u najmanju ruku intrigantno. Znači, ostanite i vi tu. Dakle, tačno je. Nama više nije potreban Bog. U stvari, Bog nam nikada nije ni bio potreban. Nama Bog nije ni za šta potreban. Ovo je neverovatna istina koja će zapanjiti svet. To je ta neizgovorena istina koju niko ne želi da saopšti. Ali, ipak to nije cela neizgovorena istina. Ono ostalo što ona sadrži odnosi se na to zašto nam Bog nije ni za šta potreban. Treće poglavlje. Obećanje u koje malo ko može da poveruje. Istina koju malo ko može da prihvati. Nemati potrebu za Bogom nije isto što i nemati nikakve koristi od Boga. Želim da ovo dva puta kažem, zato što je previše važno da bi ostalo neprimećeno. Rekao sam, nemati potrebu za Bogom nije isto što i nemati nikakve koristi od Boga. U stvari, baš zato što mi imamo izuzetnu korist od Boga, on nam nije potreban. Kako može da nam bude potrebno nešto što uvek imamo? Što ne možemo da nemamo u bilo kojoj okolnosti? Što možemo uvek da koristimo ili ne koristimo, bez obzira koliko da negiramo da to činimo? Vi ne možete da nemate Boga u svom životu, kao deo svog života. I to je nešto u što mnogo ljudi ne može da poveruje. Oni ne mogu da veruju najvišem Božjem obećanju koje glasi: i evo ja sam s vama u sve dane do svršetka veka. Vi ne možete da ne koristite to čak i onda kad negirate da to činite. I to je još jedna stvar u koju mnogo ljudi ne može da veruje. Oni ne mogu da prihvate najčudesniju istinu koju podučavaju sve religije, svaka na svoj način. Traži i dobit ćeš. Zbog toga što ljudi ne mogu da prihvate ovu istinu, oni potpuno i apsolutno pogrešno shvataju formulu uz pomoć koje mogu da kreiraju ono što žele da iskuse u svom životu. Ja nazivam tu formulu proces lične kreacije, a to je ono što neki ljudi nazivaju zakon privlačenja. I ona ne čini Boga nepotrebnim, već potpuno suprotno. Ona čini naše iskustvo Boga više prisutnim, više relevantnim i realnijim nego ikada. Četvrto poglavlje. Nove dobre vesti. Sve velike istine započinju kao blasfemije. George Bernard Shaw je poznat po tome da je ovo rekao i bio je potpuno u pravu. Ovo njegovo zapažanje objašnjava zašto toliko mnogo velikih istina mora da se veoma blago uvodi, tihim glasom, i da tako budu veoma ublažene. Ali onda dođe vreme kada one više ne mogu da ostanu ublažene. One isplivaju na površinu života i eksplodiraju u svojoj veličanstvenosti. To su veliki trenuci za čovečanstvo, jer kroz takve eksplozije velikih istina naša vrsta evoluira.
Uzmite recimo ideju da možete da budete srećniji od Boga. Kakva pomisao? Kakav koncept? To je revolucionarno. Tako mnogo ljudi će se tome usprotiviti. Godinama će to odbacivati, negirati, pa čak i sve učiniti da to ispadne pogrešno. Da, da, ljudi. A što je još ironičnije, religije. Proglasile su da je pogrešno biti čak i malo srećan, a kamoli biti srećniji od Boga. Pa dobro, možda one nisu proglasile da je pogrešno biti srećan, ali su proglasile da je pogrešno raditi većinu stvari koje nas čine srećnim. Mnogi ljudi veruju da bi život trebalo da sadrži mnogo bola. Patnja bi, po njihovom mišljenju, trebalo da predstavlja dar Bogu. Ona bi trebalo da se podnosi u tišini. To vam posle donosi i poena na nebu. Naša kultura je u tolikoj meri prihvatila ovu ideju da neki ljudi zaista ne žele da budu srećni sve vreme. Kad im kažete da mogu da budu srećniji od Boga, oni počnu da se vrpolje, neprijatno im je. Oni vas upozoravaju da ste nerealni. Možda čak i kažu da trgujete s đavolom. Oni će vam reći da bi život trebalo da bude nesrećan. Život je iskušenje, to je škola. Kaže se, nema bola, nema dobiti. I sve ostalo slično tome. Zaista mnogo ljudi veruje u to. Kada im kažete da život nikada nije trebalo da bude nesrećan i da niko nikada ne mora da bude nesrećan, oni vas zbunjeno pogledaju. Oni ne znaju šta da rade s tim. Zapravo, često će oni vama reći šta da radite s tim. Da, to je blasfemija. Ta ideja da možete da budete srećniji od Boga. Ipak, to je istina. Ona nije previše dobra da bi bila istinita. Ona je previše dobra da ne bi bila istinita. Dobra vest je da vi ne morate da prođete kroz pakao da biste stigli na nebo. Da li ste čuli ovo što sam rekao? Hajde da to viknemo s krova. Nek se čuje sa svih propovedaonica. Neka se reč o tome proširi sada i ovde. Sreća je vaše prirodno stanje postojanja. I vi možete da budete na tom mestu sve vreme. Nikada ne morate da budete nesrećni. To ne znači da nećete nikada biti tužni, ali tuga i nesreća nisu isto. O ovome ćemo govoriti kasnije kad budemo dublje istražili kako možete da budete srećni sve vreme. Da li sam ja srećan sve vreme? Nisam. Lagao bih kada bih rekao da jesam. Da li sam srećan više vremena nego ranije? Da. Da li to počinje da mi izgleda kao da je to većina vremena? Da. Da li ja zaista mislim da mogu da budem srećan sve vreme? Da. I vi možete da budete. Možete da budete srećniji od Boga. Ništa od toga ne uključuje materijalizam ili stav prvo ja. Zapravo, ta formula ne funkcioniše na taj način. Ta formula vam omogućava da kreirate sve što želite. I ja znam da to zvuči kao materijalizam. Ali kada budete saznali celu formulu, kada budete čuli neizgovorenu istinu u celosti, bit će vam potpuno jasno. Hajde da krenemo od osnovne istine i onda ćemo stići do istine koja se nalazi iza te istine, do neizgovorene istine. Osnovna istina vam je data u prvih 6 reči ove knjige i glasi: život bi trebalo da bude srećan. Pitao sam vas tada i pitam vas sada ponovo. Da li verujete u to? Ako ne verujete, onda život neće imati drugog izbora sem da se odvija u skladu s tim vašim neverovanjem. Nemojte da se iznenadite ako budete nesrećni više vremena nego što biste to poželeli. Međutim, ako verujete da bi život trebalo da bude srećan, on će biti srećan. Sada možda mislite, zaista, kako onda objašnjavaš sav bol u svetu i svu patnju? To je fair pitanje. I pre nego što budemo završili, dobit ćete odgovor na njega. Ali sada, u ovom trenutku, molim vas da se usredsredite na ovu tvrdnju od 6 reči kojom je ova knjiga započela. Hajde da vidimo da li ona može da bude prihvaćena makar kao mogućnost. 5. poglavlje.
kada videti ne znači i verovati. Ja ovdje kažem da je moguće da verovanje da vaš život može da bude srećan većinu vremena može da učini da on zaista bude takav. A ipak, to je stara stvar. Svi smo to već čuli. Ova knjiga je o onome za šta niste čuli. Ona je o još većoj istini koja se nalazi iza te istine. Istini koja je toliko ogromna, toliko, kako to da kažem, toliko strana našem iskustvu i svemu čemu smo naučeni da, kao što sam već dva puta rekao, mnogi ljudi ne mogu da poveruju u to, čak ni kada to vide. Kada vide tu istinu kako oživljava pred njima, oni to pripisuju nečem drugom. Postoji jedna stara izreka koja glasi: videti znači verovati. Ali dopustite mi da vam sada ispričam priču o Magellanovom brodu. Sam čuo od svog dragog prijatelja Stevena Simona, koji je producent i režiser filmova Razgovori s Bogom, Film i Indigo, koproducent filma Kakvi snovi mogu da budu i koji je zaslužan i za mnoge druge filmove za koje ste možda čuli, kao što je recimo Billova i Tedova Izuzetna avantura. Steven mi je ispričao da su Magellan i njegovi ljudi istražili mnogo ostrva i da su to uradili bez ikakvog suprotstavljanja od strane urođenika koji su tamo živjeli, od kojih bi se očekivalo da uskoče u svoje kanue i napadnu te mornare neobičnog izgleda. Oni to nisu učinili, već su ih naprotiv dočekali s dobrodošlicom. Koji je bio razlog za to? Kada su izviđači urođenika prvi put ugledali Magellanove brodove, oni nisu znali u šta gledaju. Oni nikada pre nisu vidjeli ništa toliko ogromno i toliko veličanstveno kako prenosi ljude po vodi. Džinovski brodovi sa ogromnim jedrima bili su toliko izvan iskustva tih urođenika sa ostrva da oni nisu imali referentnu tačku na osnovu koje su mogli da zaključe šta bi ti brodovi mogli da budu. Oni su usidrili svoje kanue, položili koplja i sa strahopoštovanjem dočekali Magellana i članove njegove posade kao bogove. Steven mi je rekao da se to naziva sindrom Magellanovog broda. A to je fenomen do kojeg dolazi kada je ono u što neko gleda toliko izvan njegovog iskustva da on bukvalno ne zna šta s tim da radi. Pa neizgovorena istina koju ovdje spominjem toliko je udaljena od bilo čega što je većina nas ikada naučila ili saznala, da čak i kada se njene posljedice pokazuju u našem životu, stvarajući direktno svoje manifestacije tik ispred nas, mi bukvalno ne znamo u šta gledamo. Mi ćemo vidjeti jednu stvar i nazvati je drugom. Vidjet ćemo efekte neizgovorene istine i nazvat ćemo to rezultatom koincidencije ili slučajnosti ili jednostavno pukom srećom. U stvari, to nije nikakva puka sreća, već naprotiv. To je delo najviše inteligencije u univerzumu. Poštovani slušaoci kanala Put uspeha, celu knjigu možete slušati kao član našeg YouTube kanala klikom na opciju Join ili kao član naše zajednice na Patreonu. Kao član bilo koje od dve pomenute opcije imate pristup i svim ostalim do sada i u buduće snimljenim audio knjigama. Sve detalje o učlanjenju imate u opisu ovog videa. Hvala vam!